Prevareni smo, kažu građani Delijskog Visa. Subota je, 5 sati, okupljamo se, stop shop i onaj deo tamo je Delijski Vis. Tu su i mediji. Ili brzo, ili sve pokrivili kod mene i kod Dejana. A s one druge strane da vidite kako su pravo ili blokada kružnog toka. 5 sati je popodne. Evo komšijama ih. Ovo je banjski put. Stop shop. Dobro, nije loše. Preostalo je još 7-8 ulica koje treba asfaltirati, dovesti u red. A tek su dve uradili. Obećali su još pre izbora da će to sve biti završeno. Nema predaje. Sad održavaju reklamu. Znači, mi ošte ne bi odredili što ne bi si utekmicu, vato neku šperak, pio pivo, lando i bolao bi mu to. Policija je tu. Sa nama je Dejan. Dejan, je se pomerilo nešto nabolje u zadnjih nedlju dve dana? Dobro veče, ovo je 12. protest u nizu građana Delijskog Visa. Ima pomaka, krenulo nešto da se radi. Mi ćemo protestovati dok se svi naši komunalni problemi ne reše. Onog momenta kada budu rešeni komunalni problemi, mi stavimo sa protestima i iskoristili ovu priliku da se zahvalim svim medijima koji nam pružaju podršku, jer bez pomoć medija ne bi bilo to. Izvinjavam se građanima Niša što moraju da obilaze ovaj deo grada, nije do nas, kažem, problem će biti, protesti će biti rešeni onog momenta kad ljudi iz grada reše naše probleme. Ide lepše vreme, pa se nadamo da će to biti brzo. Ja se iskreno nadam i volim, svi mi volimo ovde i nikom nije ovde neći hir ili neći ne znam šta da ovde blokiramo, da blokiramo saobraćaj, nego nas je muka naterala, jer pre 10 godina živimo u neasfaltiranim ulicama, problemi sa kanalizacijom i tako dalje. Znači, pozivamo čelnike grada da dođu i da nas plaćaju ozbiljno, da što pre reše ovaj problem i da stanemo sa protestima. Valjda će shvatiti ozbiljno, jer idu lokalni izbori. Pa ja se iskreno nadam, mislim i njima, je, u interes. Ja mislim u interes. Tako je. Tako, idemo dalje, pa kad se reše problemi naši komunalni, stavimo se protestima. Dobro, hvala deki. Hvala i vama. Evo, stigli su drugari. Evo ga. Stari drugari. Na istom zadatku. Op, na Delijskom Visu neki dim. Preskoči. Partizanski. Ima i muzike. Da ne bude dosadno. Srbijanski krov. I je malena, a ti sladak. Zadovoljni načinom i brzinom izvođenja radova, zato mi stavljamo proteste dok se svi naši komunalni problemi ne reše. Što se tiče, znači to smo, objedinili smo zahteve, zahtevi su da se naše ulice asfaltiraju sve i da se ovim ljudima ovde koji imaju asfalt, ali imaju problem sa kanalizacijom, da se njihovi problemi reše. Znači, to nisu njihovi, nego su sve to naši zajednički problemi, jer tu živimo i Bože zdravlje, to će deca i ono su da nam žive u narednim godinama. Pisali smo dopise s tih ovih godina, ali od tih popisa vajde nije bilo. Zahvaljujući medijima koji nas podržavaju, koji dolaze i snimaju uživo gore, i malo pre bila Nova S, i naši protesti daju neke rezultate, ali mi nećemo da stanemo dok se svi naši problemi ne reše. 5.2.
smo pucali popis gradonačelnici. Ovo je, ja ne znam koji je popis na nizu, ovo je najmanji peti drugi. Gde smo je obavestili da pozove delegaciju ljudi koji će ode, da ode u njevu gradsku kuću i da vidimo koji su to rokovi, kada oni planiraju i šta planiraju i da li planiraju da reše sve. I pozvana je gospođi da dođe ovde, niko njoj ne brani, ovo nije politička priča, ovo je proces nas građana, da dođe, da razgovara i da ponudi neko rešenje. Kao što vidimo, ona nije došla. Poziv i dalje njoj sledi i sad imam samo jedno pitanje. Da li se slažete da sledeće subote organizujemo da prijavim protest u isto vreme na isto mesto ili hoćete neku drugu lokaciju? Na isto, isto. Ništa, većina je... Većina je za da budemo sledeće subote ovde u isto vreme od 17 do 18. Ja ću da prijavim u ponedeljak u svoju policiju redovno kao i do sada. I imam samo jednu molbu. A to je da komšija sa komšijom razgovara. Imamo vremena od sada do ove subote do sledeće subote. Srećemo se u drugstorima, srećemo se kod lekara, viđemo se svakodnevno. Da komšija sa komšijom razgovara, da ovde ljudi u našem zajedničkom interesu, da nam se reše problemi. Evo, posle 50 godina je krenulo nešto da se radi. 50 godina sami ste svedoci da ništa nije krenulo, nikako ništa nije. Znači, ima rezultata. Ima rezultata, ljudi, ali moramo da se borimo. Onog momenta kad nam reše probleme, mi stajemo sa protestima, nema razloga da stajemo. Sutra neka ih reše, sutra stajemo protest, što se mene tiče, što se nas tiče. Sutra oni ga nisu rešili za 60 godina, će ga rešiti sutra. Ne, nego neka rešavaju problem po problem. Ne mogu da rade, nego se jebavaju po... A ve, ne znam ja šta oni rade. Pa ja znam. Ja ne znam, ne držim ki smeću. Ja sam ti... U isto vreme, na isto mesto. I samo još jednu volgu, ali nekako ima neki predlog slovo da može da se obrati nikakvu problem. Samo imam tu jednu molbu da do sledeće subote svako se svakim razgovara, da pokuša da objasni da je ovo zajednički problem svih nas i naše deci, naših unuka, da se podignemo svest ovim ljudima, nije ovo politička priča, ovo je naš građanski protest. Eto, samo ja sam toliko imao, ima neko nešto da kaže. Evo sad da se obratim komšija Ljubiša, ima je one koje čajem se da kaže. Zovko. Žive Dejan! Tako je! Kako vam se čisto da znate, čisto da znate, nije samo vaš problem, je kažem vaš, ulice Koštova. Da, da. Je veliki. Ali počinje da se rešava. Ajde, da će Bog, pogledat će nas, ono je dobro, pa će da se rešava. Hoću da vas upoznam sve, da znate. Da. Nije samo taj problem. Imamo problem, imamo. Započeli su ljudi sa time. O čemu se radi? Sva voda, atmosferska i fekalna kanalizacija, sliva se od celog brda, od svih kuća, od elektronske, čak i južni bulevar. Sve to ide ovamo i zadnja najniža tačka je u Svrljiškog partizanskog odreda ugao sa južnim bulevarom. Potvrđeno. U vezi toga, mogu da vam kažem, na naš zahtev i uporno insistiranje i 4 sastanaka koje smo imali kod gradonačelnice, konačno se dobila, ona se sve vadila, gospođa. Pa znate, Ljubiša jeste, ali problem je, ne možemo da dobijemo saglasnost železnice. Konačno došla je ta saglasnost. Ona me je zvala lično. Upoznati, ulozi za to. Znači, zvala me je lično. Ono me obradovalo. Vidim, i ona je bila ponosna. U redu.
pročišćavanje toga. I sada mnogo da ne ulazim u detalje. Odme je dala nalog Direkciji za izgradnju grada. Direktor je dao nalog svom čoveku, kome se Neša, nije važno, Divinac je. Angažovali su po ugovoru izvođače koje imaju, ljudi su došli i to je bilo u ponedeljak. Ceo dan su ljudi bili tu, ceo dan. Uspeli su da konačno dođemo do onoga što smo tražili, a nisu nam verovali. Znači, u vremenskom periodu od pola devet ujutro do devet sati, samo pola sata, bio je direktor Prodić iz direkcije. Pokušavao sam uporno da zovem i da me uključi. Ranije nisu mogli da me uključi. Pasite, nije to namjerno, nije namjerno. Zvali su ljudi i iz drugih delova grada. Konačno, uključili su me, otišao, rekao sam za taj problem i postavio sam pitanje i gradonačelnici i direkciji. Šta je vaš sljedeći korak? Ništa više. Tražimo i da vidimo. Eto, to je to. To je to. To bi bilo to. Do ispunjenja zahteva, sljedeće subote se ponovo vidimo, 17 sati, okretnica kod Stop Shopa. Pozdrav i hvala što pratite.